Odmah nakon emisije gledanje snimaka Luna Đogani zaratila i sa dečkom Markom. Samo desetak minuta ranije, Đoganijeva je napala roditelje Anabelu i Gagija, a onda je zaratila i sa Markom, jer joj je on zamerio što mu se nije pomerila dok je on hteo da sedne. Đoganijeva je odmah počela da ga moli za oproštaj, da mu se izvinjava, kao da je uradila baš lošu stvar. Ali u haosu koji je doživjela nije razmišljala šta se dešava okolo nje. Izvini što sam legla na par sekundi. Da li je to razlog da se svađaš sa mnom? Kažeš da nemam poštovanja zbog toga. Nisam vidjela koliko mesta ima. Molila je Luna za oproštaj.